Gospodine Petrović, ja sam malo računao, 7 dana ste ovde, imali ste jednu utakmicu i 4-5 treninga. Moje pitanje je, posle onog prvog razgovora, šta ste spoznali novo u odnosu na ono veče kada ste prvi put imali trening? Osvojili ste bodove teškom mukom, ja bih rekao, to nije bio tada vaš tim. Od juče, prekjuče pa nadalje, gledat ćemo pravo u vas. Pa dobro, treba će sigurno vremena da sve to dođe na svoje, ne kažem da i ovo što je bilo sad potpuno nije valjalo, daleko od toga, mislim da ekipa pre svega potrebno se digne malo psihički, bila je posle dva poraza prilično pala, radimo na tome, radimo na nekoj atmosferi, kažem, opet treba će puno vremena i još stojim iz onih reči da je ovaj ekip potrebno neko služenje na odredno dve pozicije, radimo i na tome, trenutno je u ponudi jednostavno malo igrača, odnosno malo kvalitetnih igrača koji bi napravili neku razliku. Očekuje nas utakmica protiv Dimitrovgrada, koji je stvarno za mene totalna nepoznica, mada znam da igraju dosta momaka odavde iz Pirota, sigurno će oni biti motivisani da se pokažu tu pred domaćom publikom. Neki recept za tu utakmicu bi bio jaka odbrana sa puno kontranapada i brze igre, jer mislim da je ova ekipa dovoljno spremna da može da odgovori takvoj igri, naročito protiv ekipe koja bi trebalo da je slabije fizički spremna. Normalno da očekujem pobedu, normalno da očekujem da iz dana u dan ekipa jednostavno shvata šta ja hoću. Ne ide to baš kako mnogi misle da to ide odmah danas do sutra, treba će puno vremena, ali kažem, imamo te protivnike koji nam omogućavaju da nešto radimo. Radimo i na taktici i na fizici. Očekujem da uđemo u seriju pobeda. Nadam se da ćemo bez poraza završiti ovaj prvi deo prvenstva, pa onda se dobro spremimo za drugi koji je puno teži. Šta je ono što vidite da treba redigovati, menjati, uraditi korekcije? A samim tim i ovo drugo pitanje. Kako vi poimate košarku? Šta u stvari smatrate značajnom u igri, a na osnovu ovog materijala koji imate u Pirotu? Pa evidentno je da bi ova ekipa trebala da igra brzo. Evidentno je da bi ova ekipa trebala da igra brzo, sem Gambirože i donekle Todorovića. Mislim da i on može da igra još uvek brzo, da bi ova ekipa trebala iz agresivnije odbrane da koristi što više taj kontranapad, sekundarni kontranapad, da jednostavno ritmom lomi protivnika. Da ova ekipa to ima u sebi. Mislim da ovoj ekipi fali jedan spoljni, prodoren igrač, da kažem malo drčni, koji će da jednostavno trucima kad ekipi ne ide, jednostavno igrač koji se uzme loptu da napadne jedan na jedan, da iznudi neki faul, da probije zonu protivnika, ne toliko šutira, mislim da ekipi ima dosta tih momaka koji solidno šutiraju i evidentno je da ovoj ekipi fali igra ispod table. Fali igra ispod table, sva četvorica igrača koji su tu evidentno nisu ti igrači koji igraju ispod table. Oni mogu da je odigraju, da napravimo da igraju, ali oni nisu takvi igrači koji igraju ispod table i mislim da to fali ovoj ekipi najviše, da se malo skupi odbrana, da se malo prosto zida dole ispod table, neki koš na snagu, na tehniku leđnu. I ja bih volio da nađem nekog takvog igrača, mada relativno teško se to traži. Ova vaša dijagnoza upućena je, tako kažem, i rukovodstvo kluba da se... Pa mislim da su oni većinu toga bili svesni i pre mog dolaska i mislim da imamo odličnu jednu koordinaciju, samo je sad pitanje da li ćemo naći to što tražimo, jer evidentno je da nam treba, ali sigurno nećemo dovoditi nešto reda radi, sigurno ćemo dovesti nekako, možda nam napravi neku razliku. Vi ste iz Prokuplja, znate pirotsku košarku, ovde je postavljen visoki cilj da se stigne konačno do višeg ranga takmičenja. Vidjet ćete, hala je skoro puna, Piroćanci vole košarku i traže rezultat. Pa ja sam svestan toga, na kraju krajeva, da taj cilj nije postao, verovatno ne bi ni došao. Jer nešto imam iza sebe, to nije puno, ali nešto imam i uglavnom i u višim rangovima takmičenja, tako da mi jednostavno bitisanje u Pirotu i da kažem, bukvalno primanje plate, a bez rezultata apsolutno ništa ne znači. Ja ne mogu da obećam i da kažem da ćemo mi to da uradimo, ali sam siguran da ćemo dati sve od sebe da to uradimo, počevo od mene. Da je put jedna agresivna, jedna požrtvovana igra pre svega, normalno mora da postoji kvalitet, mislim da određen kvalitet postoji, kad bi ga nadogradili, onda bi to bio pun pogodak. Još uvek nisam stvarno upoznat sa ostalim ekipama, sa kvalitetom, sa igračima koji igraju tim ostalim ekipama,
ali mislim da ima dovoljno vremena da to upoznam. Vama prestoji rad i vreme, nama prestoji strpljenje i nadam se da ćemo stići do cilja. Pa strpljenje je neophodno, ne sad da bi tražio neki svoj pravi alibi, jednostavno mora da došao novi čovjek koji ima neka možda druga shvatanja, jednostavno mora da dođe do nekog malog preslaganja u glavi igrača i nadam se da će oni to da prihvate i mislim da će to da nam donesti rezultat. Dobrodošli u Pirotsku košarku. Hvala, bolje vas našao.